Speak with such a screech, you'll shake and shudder in surprise when you hear the Dobrodošli u iDjukan dana, ja sam Đuka i danas radim još jedan Halloween inspired video u našem Halloween serijalu koji je tokom oktobra. Za sve oni koji ne znaju, tokom oktobra snimamo videe sa temom Noći veštica i za sve vas koji ne želite da ih propustite, kliknite to subscribe dugme i zvonce pored njega da biste bili obavešteni kada god stigne neki naš video. Kačemo ih jednom ili dva put nedeljno, najčešće dva put, ali ukoliko baš ne stignemo, okačimo jednom. To je jedan video. Tako da, eto, današnji video jesu neki trikovi za lepotu sa temom Noći veštice, to je DIY Halloween Beauty Hacks. Dakle, ovo su neke stvari za koje obično damo jako velike pare u prodavnici, a zapravo možemo za mnogo manju valutu da ih sami napravimo, što je još bolje jer mi možemo recimo da dodajemo stvari po našem ličnom ukusu, što kažem da je zaista, zaista dobro, a i većina ovih sastojaka imate kod svoje kuće. Tako da, ne znam, meni je ovo fenomenalno i dosta su korisni ovi savjeti, tako ukoliko ste devojčica i ukoliko želite da ih znate, ostanite do kraja videa i to je to. Uživajte! Što se potrebnih stvari tiče, bit će vam potreban vosak ili neka stara sveća koju ćete otopiti, fitilj, boje za kolače, eterično ulje po izboru i tegla u kojoj ćete staviti vašu sveću. Prva stvar koju radim jeste da lomim sveću kako bi se brže i lakše topila. Potom palim ringlu. Uzimam tiganj jer mi je najlakši za čišćenje, ali vi možete bilo koju posudu. Sljedeća stvar koju radim jeste da uzimam komadiće sveće i stavljam ih u tiganj i puštam ih da se polako tope. Kako bih pomogla da bi se brže istopili, ja malo mešam kašikom. Kada već budu onako poprilično otopljeni ovi komadići, dodajte eterično ulje. Onoliko ulje koliko stavite, toliko će jako mirisati vaša sveća. Ja sam ovdje stavila dosta jer želim kada upalim sveću da onako poprilično jako miriše i sve to mešam da bi se sjedinilo. I uzimam boju za kolače, ali to je bio jedan veliki fail jer kao što vidite nije popremilo boju, tako da nemojte stavljati boju za kolače. Ovako izgleda gotova sveća u tegli. Ja sam zaboravila da vam snimim deo gdje sipam sveću u teglu, ali nema veze. Uglavnom ovako izgleda kada se zapali i baš dosta miriše. Što se potrebnih sastojaka tiče, bit će vam potreban kristal šećer, ulje, da li je maslinovo, kokosovo, apsolutno sve jedno, boja za kolače, ja sam uzela crvenu jer ipak je noć veštica i želim da dobijem boju krvi, nešto u čemu ću mešati skrab i čime ću mešati, čep od flaše koji mi sada služi kao kutica, ali ukoliko imate kuticu još bolje. Prva stvar koju radim jeste da stavljam šećer. Njega merim čepom jer ipak u njega ću staviti naš skrab. Stavljam otprilike kašičicu i po šećera i kašičicu ulja, dakle bitno je da bude manje ulja. Potom uzimam boju za kolače, dakle ona određuje koliko će vaš skrab biti pigmentovan, tako da sve zavisi od vas koliko ćete staviti. I potom stavljam sve to u čep. Ja sam napravila još malo jer mi se činilo da ovo nije dovoljno. Malo tapkom s vrha kako bi bilo što ravnije, ali za to uzimam salvetu da bi ga skroz onako poravnala od uzgore. To ne morate učiniti, ali ovdje vam pokazujem kako izgleda skrab kada se stavi na usta. Zanimljivo kod njega je što u pakovanju ne izgleda toliko crveno, međutim kada se stavi na usta dobije baš tu divnu crvenu boju krvi i baš onako to ide uz noć veštica. Također jako dobro skidem mrtve ćelije sa usana, a i ostaje vam lepa crvena boja nakon što njega skinete, što je još jedan plus, tako da eto. Što se potrebnih sastojaka tiče, bit će vam potrebna sveća na kojoj ćete sve to raditi, kašika,
neka senka, ja sam uzela crnu boju jer želim da mi u toj boji bude ova boja za lice. I labelo, neki sasvim random koji nisam mnogo koristila. Prvo uzimam i topim labelo malo. Potom dodajem ovu crnu senku. I sve to, čekam da se labelo istopi na ovoj sveći. Uzimam čačkalicu kako bi sjedinila to. Gasim sveću i stavljam ovaj miks u kutiju. I evo vam ideje za još jedan make-up koji možete izvesti za noć veštica. Ovo sam ja mislim pokazala u prošlogodišnjem Halloween make-up videu, ali zašto da ne pokažem opet, možda neko nije gledao. Evo vidite, crtam paučine u policu. A da, što se tiče ove boje, jer sam ja koristila labelo, moje je onako malo, kažem, gelaster i labelo takav. Ali vi možete koristiti neki karmin i dodati jednostavno crnu boju, apsolutno ćete isti efekat dobiti, samo će biti malo gušća masa. Ali eto, vidite kako izgleda na kraju. Hvala vam što ste gledali ovaj video, ukoliko vam se svidio, lajkujte ga, šerujte i subscribeujte se na naš kanal. Još jednom hvala puno na gledanju i to je to, vidimo se u sljedećem videu. Bye!